Slušaj, Japanac, nemoj da mi imamo posla, ja i ti između sebe, ja sam presnik Zečeva. Ti ideš u lov sa autom, molim ti zvadi dozvolu, uzmi pušku, bajdu lov. A ne ti s Mirsom u lov sa autom, pa da biješ ove moje kolege, razumiješ? Zajebi kume, ja? Hajde, zadnji put, čao. Ćao.